U daljem planu, s obzirom da od ove godine pokušavamo da formalno uđemo u dualno obrazovanje, Mlekarska škola je sama po sebi već, s obzirom na radionice koje imamo i gde učenici rade praktičnu nastavu, s obzirom na 16 socijalnih partnera gde učenici pohađaju praktičnu nastavu, već u dualnom sistemu. Ali, da kažemo, da bi to formalizovali, stavili na papir, ove godine pokušat ćemo da upišemo obrazovni profil prehrambeni tehničar u dualnom modalitetu. Potpisali smo već nekoliko pisama interesovanja određene firme iz Pirota, to su poslastičara Nugatelina, Bombica, takođe pekara Stojanović i velika mlekara Milhouse iz Niša. Radimo na tome da što veći broj firmi bude uključen u ovaj, da kažemo, projekat, tako da učenici prehrambene tehničare će sticati i praktična znanja, a pored toga imaće mogućnost i nadogradnje znanja na visokim školama i fakultetima nakon završenog srednjeg obrazovanja. Tako da će odmah moći da se uključuje u proizvodnju, a imaće mogućnost da, kažem, nadograđuju znanje na nekim višim instancama i institucijama. Pokušat ćemo takođe da uđemo u projekat donacije opreme. Postoje određena sredstva, saradnje sa Privrednom komorom iz Niša. Pokušat ćemo da napravimo spisak određene opreme i aplicirat ćemo za tu opremu i nadam se da ćemo još više usavršiti i osavremeniti naše školske radionice i laboratorije kako bi deca išla u korak sa savremenim tendencijama i inovacijama na prehrambenom tržištu.